Kozaračku ulicu smo preko kružnog toka kod Tvrđave, kružnog toka kod Čergi, kružnog toka kod Kasarne povezali sa drugim Rigom. Na taj način je ona mnogo prometnija i ovde ćemo u narednom periodu uraditi trotoare, pre svega zbog bezbednosti pešaka. Ovaj deo grada će uređenjem kanala Rogoz dobiti i svoje šetalište i novi kej. Aleksandar Vučić, za našu decu. Magistar Vladan Vasić, za gradonačelnika.